Jel sam ja, Drvo? Zdravo, Anđelo. Ćao, Drvo. Jesi ti, Anđelo? Ja sam. Onda si to ti. Valjda. A ne, nego rekao, da li bi trebala Anđela da dođe ili ja? Zato sam rekao. Pitanje je samo da li se ti osjećaš kao ti. Pa, ne znam, pokušavam da se vratim, da se setim kako je to biti Anđelo, pošto sam zaboravio to očigledno ovce. Ali, šta se s tobom tačno dešava? Pa ništa, sad malo, vraćam se malo, da kažem, u normalu. Neko razmišljam par dana da sam totalno zaboravio ko sam ja i šta sam i nekako sam presao nekim trenucima i da cenim sebi i da vrednujem sebi i svašta sam ovde nešto dopustio i tako, ali ajde. Vraćam se malo u normalu i valjda ću se i po izlasku odavde setiti kako bi trebalo da se osjećam i ponašam. Šta je doprinjelo tom stanju? Pa kad vratim unazad sav ovaj period gde sam bio i loše i gde sam se konstantno nešto kao da se osjećam kao da sam se dva meseca unazad pravdao za sve živo, za neke stvari za koje možda nije bilo uopšte nikakve ni potrebe ni ništa. Totalno sam izgubio sebe i nisam uopšte ni vrednovao ni cenio sebe nešto spustio kao da sam ja neki najveći zlikovac na svetu i ostalo. Tako da, nemam pojma, sav taj period neki sad kad vratim filmu nazad, dosta loše sam prošao kroz taj period, prethodna dva meseca, a izgubio sam tu sebe nekako potpuno i ne znam, spustio sam glavu i ne znam, dopustio tako svašta. Ali kažem ti opet, šta da se radi, eto, Drvo ima još malo, guramo ovo koliko još ima i to je to. Opet neka nova lekcija, neka nova škola. Svaki put, Drvo, kad sam ovde, neka nova škola bude, nešto naučim, ali nešto ne usvojim, tako da valjda ću sad usvojiti neke stvari i naučiti još neke stvari koje će im pomoći dalje u životu. Svaka škola se plaća. Da li te nešto muči iz prošlosti? Pa, iskreno, sada se vraćam i da ti pričam sve ovo unazad, mislim da je najbolje da gledam samo unapred i da sam shvatio neke stvari. Mislim da je vreme da i u životu, eto kažem, svaka škola se plaća i ovde se nešto novo naučim, mislim da je vreme da u životu ne razmišljam kako sam mogao i kako je trebalo, nego kako dalje. I sad da ti pričam, da se vraćam unazad, mislim da ću bez veze samo da ti tu nešto pričam, ali eto, nešto je moglo da bude drugačije, nešto je trebalo drugačije, ali dobro. Zanima me šta si shvatio, možda mogu da ti pomognem. Pa shvatio sam da nisam cenio dovoljno sebe, shvatio sam da nisam vrednovao dovoljno sebe i da nisam poštovao dovoljno sebe na prvo mesto i shvatio sam da sam isti onaj Anđelo kog si upoznao pre 5 godina, koji će uvek želeti da sve druge stavi ispred sebe da podredi u milion nekih stvari i situacija, u milion odnosu, to jest u svakom odnosu da podredi sebe i da želi da udovolji svima oko sebe. Tako da sam shvatio da posle 5 godina nisam naučio ništa i posle 5 godina se ponašam isto i posle 5 godina nisam samom sebi na prvom mestu, a tako bi trebalo. Eto, tako da to sam shvatio. Shvatio sam da ne poštujem dovoljno sebe, da ne vrednujem sebe, da sve kakav sam i kao osoba i kakve kvalitete posjedujem, da je to samo nešto što
na izgled i na prvu znam da cenim kod sebe, ali u stvari ne radim to i, ne, i, ovaj, i u, u mnogim odnosima, da kažem, ne cenim, ne poštujem sebe i dozvoljavam svašta. Tako da sam shvatio da bi trebalo u životu sebe uvek stavljati na prvo mesto. Valjda ću to usvojiti, zato sam ti rekao i da svašta naučim ovde svake godine, a nešto naučim, ali ne usvojim te neke stvari. Valjda ću sad da usvojim to sve i da nastavim tako da se ponašam. I mislim da bi mi tako bilo bolje u životu. Znaš, uvek se trudim da svima udovoljim, da nikog nešto bili ne stavim na drugo mesto, da nikog ne zapostavim, a na kraju ispadne da sve to tako bude i na kraju sam ja donji u svim tim situacijama i stvarima i ovaj i tako. Počev od toga da dopuštaš svima sve i da propuštaš sve u životu i sve te tako pregazi, tako će mi proći život da će me sve pregaziti dok ja budem puštao sa strane da uđe svako ispred mene i pre reda i u prodavnicu i da se bori za ovo i za ono, tako sve ja to puštam i sve može i nema veze i spusti glavu i nek te gaze i pregaze i tako prođe život i onda se okrenem nazad, okrenut ću za 30 godina i reću da su me svi pregazili, da sam ja bio dobar čovek koji je puštao tako sve može na moje leđe i to je to, tako da bit će bolje valjda drugo, valjda ću naučiti nešto. Šta smatraš svojom najvećom greškom u ovoj sezoni? Već sam ti rekao da smatram ulazak u ono druženje i odnos sa Dalilom svojom greškom. Da li te je Dalila razočarala? Ma nije, šta. Razočarao sam samog sebe. Prvo, tu ušao sam u taj odnos pa se prekinuo pa sam opet nastavio. A onda sad novo nešto što me razočaralo je sve kako sam se ponašao u svim tim trenucima i koliko sam sebe ubio u pojam za neke stvari i koliko je od situacije koja je trajala 5 dana sam napravio i desila situacija koja traje 2 meseca sad već, odnosno 1,5 meseca, a to je bilo nešto je trajalo 1 dan. Bilo je tako, desilo se, trebalo je samo da se na sve to tako da prođe, da se nasmejem, da prođe par dana, da sve to tako, to su neke usputne stvari u životu koje se dešavaju, ne, ja sam sebe ubio u pojam za te stvari, tako odatle je sve krenulo, a ostalo što smatram najvećom greškom je što se nisam izdigao iz te situacije i ponašao se najnormalnije i opušteno i smejao se i zezao se i nastavio da se družim i da učestvujem u ovom realitiju onako kako sam učestvovao i pre toga, nego sam ubio sebe u pojam kako sam ja tu pogrešio, radio nešto loše, katastrofalno i ostalo i onda, i onda samog sebe sputavao i u daljem boravku ovde i u nekom osjećaju i to je to. Tako da smatram da sam pogrešio, da mi je u ovom realitiju ove sezone to početna greša što sam ušao u sve to, ali na kraju krajeva još veća greška mi je što sam napravio sebi takvo stanje kao da je to kao da sam ja najgori na svetu, a samo sam mogao da prosto desilo se, šta se desilo, ok, idemo dalje, pičimo dalje, to je to, nastavim i reality i sve živo. Nastavim najnormalnije da se ponašam i obhodim, a onda sam ubio sebe u pojam i eto, to mi je greška. Tu kažem da sam sebe, eto, u tim trenucima i u nekim daljim trenucima sam sebe totalno, da kažem, spustio samom sebi u glavi, a nije bilo potrebe za tim. Treba uvijek da budem svestan ko sam, kakav sam i šta sam, kome se sviđam, sviđam, kome se ne sviđam, ne sviđam i to je to. Šta misliš, kome se ne sviđaš? Pa znaš kako, ovde kad si u realitiju, koliko god da su ti neke osobe i nebitne i sve ostalo i komentari, utiče to na ljude kad čuješ. I onda, znaš,
tako čuješ da ti, da neko ima loše mišljenje o tebi, ovakvo, onakvo, i kao zapitaš se da, znaš, što, kakve veze ima? 100 ljudi, 100 čudi, može svako da misli šta hoće, svako može, naravno, neko te voli, neko te ne voli, nekome si okej, nekome nisi, tako da, iskreno, ne zanima me da li se nekom sviđam ili ne, kao osoba, zato ti kažem, kome se u životu, ono, dopadam, kome ne, baš briga. To je onaj moj problem što sam ti rekao, što se trudim da sve zadovoljim i udovoljim i da svima budem dobar, a ne možeš svima da budeš dobar. Tako da... iskreno, ne interesuje me. Gledam sebe. I gledat ću sebe. Anđelo, da pređemo malo na Gruju. Šta misliš o Gruji? Mislim da nije normalan. Mislim da mnogo volim Mimu i mislim da mnogo volim Mimu i da on prosto ne može bez nje, nevezano za sve to loše što je uradio i svoje porodici, ženi, deci. Ja sam mu milion puta rekao da je to katastrofalno nešto što je uradio. Ali povrh svega toga, on mnogo voli Mimu, on ne može čovjek bez Mime i ne može da izdrži ni dan bez nje i ne znam. Savjetovao sam ga ovih dana da mu ne treba to i da se skloni možda od svega toga i ostalo, ali ne može i na kraju krajeva šta god, kako god, ne može čovjek bez nje, mnogo je voli i samo razmišlja o njoj, tako da mislim da u mnogim situacijama ispadu budala, da mu se mnogi i podsmevaju zbog tog odnosa sa Mimom i vređali su ga i podsmevali i ostalo. I mislim da je u mnogim situacijama ispao ozbiljna budala, ali tako je kako je, ne može se protiv toga i to je to. I možda i bolje da bude s njom ako će mu tako biti lakše nego da se pati i muči. Jebik, par ono... Svaki put kad nije s njom, našao se on tu za mene i kad je meni bilo baš loše i onda nekako ono, želim ja da mu se nađem i kad mu je teško i kad želi da popriča i ostalo, ali definitivno ne može bez nje i onda bolje i da bude sa njom nego da mu bude loše i da ne znam, da ne može ni da spava i da mu je katastrofalno stanje i da samo o tome razmišlja. Onda bolje i da bude sa njom. Pa nek se potrude, neka se izbore ako veruju to sve, onda neka se bore kad su već takvi. Ti si njemu sinoć jasno stavio do znanja da ona ne želi da bude sa njim, ali danas to ne izgleda tako. Pa da, zato što je naš... I Gruja, koliko god hoću ti kažem, koliko god da je ono, razmišlja samo o njoj sve, Gruja je dobar momak, Gruja može da bude i jako dobar drugi prijatelj, ali tako kad je čovjek zaljubljen i kad voli, uvek traži izgovore za neke stvari, znaš, i sad ja sam mu govorio ovih dana da ako osoba koja te voli 4 dana ne priđe da te pita kako si, niti pogleda, niti pita bilo koga drugog, prosto ne zanima je, ne interesuje, i ako vidiš da ta osoba da je srećna, radosna, vesela, da igra i da peva, to nije dokaz da je stalo do nekoga, a na sve to mi ona, na primjer, jutros kaže da ne želi da bude s njim i da je raščistila u glavi i ostalo, da ne želi ni da priča s njim, ni da bude s njim. Naravno da ću da mu kažem da mora da shvati da devojka ne želi bude s njim i da su njoj verovatno neke druge stvari u glavi, da bude sama, nemam pojma, da izlazi, da se provodi ili bilo šta. Tako da kad dobijem potvrdu od nje i kad vidim neke postupke, ja mu kažem da je to tako, ali eto,
ona možda radi neke stvari da bi se njemu inatila ili da bi ga povredila ili šta god, tako da to je sve malo čudno, možda su to neke dečije stvari, igrarije koje ne bi trebalo da budu ni u jednoj vezi. I ja sam se nekad inatio i radio takve stvari devojkama, inatio se i ponašao se i ovako i onako, a samo da bi izuzeo to. Zato kažem, mislim da su to malo možda dečije stvari, ali nemam pojma, očigledno da se i ona vraća njemu stalno. Tako da jesam mu rekao da se skloni od svega toga, zato što su svi postupci njeni pokazivali da nju on ne zanima, da je ne interesuje i to je to. Ali možda to sve je inat neki, ne znam. Ne znam šta bi rekao. To već ona zna. Šta misliš, da li će se ona isto ponašati kada izađu napolje? Pa iskreno ti kažem, mislim da je jako teško da njih dvoje opstanu napolju. Mislim da kad izađu odavde i kad vide šta se sve izdešavalo, kad im njihovi najbliži budu uputili kritike, ajde, da ne pričamo o njemu, on kad izađe ima stvarno da rešava neke životne ozbiljne stvari zbog ovog što je ovdje uradio, ali mislim da i ona kad bude izašla, kada bude pretrpela kritike i od svojih najbližih, možda i od drugarica i od porodice, od svega, i kada budu vidjeli da kad se izađe odavde da nije uopšte ništa nešto mnogo lakše nego što je ovdje, nego da može čak da bude i teže zbog celog tog pritiska i okruženja i medije i svega, mislim da je jako teško da će biti napolju zajedno. Mislim da će i ona želeti da živi život i da se opusti, da uživa, da letuje, da izlazi sa društvom, sa drugaricama i ostalo, tako da iskreno mislim da je jako teško da će biti napolju zajedno. Možda... Anđelo, molim. Kako komentarišeš odnos da li vi i cara sada? Juče se svašta izdešavalo, a i sinoć. Znaš kako, gledam i kad sve to dešava, gledam totalno da sam isključen iz cijela te priče i ostalo. Pa, šta znam, standardno ono njihovo, standardno svađe, pomirenja, vređanja, sve ostalo u krug. Ništa novo. Ništa nešto što već nije bilo od psovki, vređanja i svega ostalog, ali to je to, isto kao što je uvek i bilo, uz svađe, psovke i pomirenja i tako do kraja. Mislim da i oni isto ne mogu jedno bez drugo, da li zbog ega, sujete, emocije, pošto ljubav takva ne bi trebalo da bude. Tako da, da li je to zbog te neke emocije, da li je to sve to pomešano i sujeta? Mislim da je sve pomešano. I ego, i sujeta, i strast, i bes, i sve živo. Mislim da će to uvek tako biti, bar ovde, dok su ovde. Tako da, kažem ti, standardno, svađe, frke, pomirenja i raskidi, i tako u krug, sve dok su ovde. Verovatno kad budu bili napolju, mislim da na primjer njih dvoje će se i napolju vraćati jedno drugom i pokušavati i to je to. Hvala ti, Anđelo. Nema na čemu, drugo. Ćao.